Ukoliko ste se upravo probudili i pridružili nam se, dobro vam jutro, 9 sati, 9 minuta, 11 stepeni u gradu, kažu meteorolozi. Danas lepi sunčan dan, 26 maksimalna dnevna, a pred nama je jedan lep jesenji događaj, tradicionalan 14. po redu, sajam automobila u Niškoj hali Čajir od 6. do 8. oktobra, dakle sada za vikend. Sa nama ovoga jutra Maja Vodeničarski, direktorka sajma, inače Maju znate na mnogo načina iz javnog života grada. Maja, dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje te našla. Direktorka, kako će... Kako dobro zvuči, kako će izgledati ovo... Ajde opet ta najava. Ajmo direktorka, da čujemo direktorku ovogodišnjeg sajma, 14. po redu sajma automobila. Kako će izgledati sajam? Sajam nikad bolji. 14. po redu... Svi direktori kažu, to nema, uđe u direktorsku fotelju i odmah sajam nikad. To tako kroz krv. Vrata hale su već otvorena, distributeri već postavljaju svoje štandove, tako da će do petka u 11 sati, kada je svečano otvaranje, sve biti spremno. 14. put, grad Niš iza čitave priče kao organizacioni pokrovitelj, i mi smo nekako iskoračili ove godine i nije to više sajam koji je, porađate vi štandove, automobili, i sada tu ljudi dolaze, gledaju ko šta kupi i negde to je to. Ove godine smo organizovali prvu konferenciju za laka dostavna vozila. U pitanju su elektromobili, koje privreda sve češće koristi za prevoz i distribuciju robe, a kako u Srbiji trenutno ima još uvek nepoznanica na temu baterija, elektromobila, punjača, mi smo organizovali takvu panel diskusiju, ja se negde lomim da li da kažem konferencija, seminar, panel diskusija, a to je sve. Tu će biti ljudi iz Automoto Saveza Srbije, brend Centro koji je opremio poštu onim malim žutim automobilima, biće gospodin Primož iz Slovenije koji je član e-mobility-a, biće ljudi iz NELD korporacije koji su već svoju flotu opremili elektromobilima, tako da će Nišlije već su potvrdili učešće privrednici niški, bit će profesora koji predaju u niškim tehničkim školama, ali i svi koji jesu zainteresovani za tu temu, koji razmišljaju o tome da li da kupe elektromobil ili neki plug-in, moće da u petak tačno u 12 sati budu tu i da pitaju šta sa tim baterijama, da li tu ima litijuma, kako ih odlažemo, koliko koštaju ti elektromobili, država tu donira 5000 evra ako kupite potpuno električni automobil, ako kupite plug-in, to je neka manja svota, ali još uvijek ima puno nepoznanica. Gde postoje punjači, kako da instalirate svoj punjač. Kako to funkcioniše zapravo, mislim. Tako da je sajam eto dobio tu neku, mogu da kažem, stručno-naučnu dimenziju, na što smo mi posebno ponosni ove godine, jer evo, ponavljam, nije sajam više ono što je nekada bilo ispred hale, neki štand sa pljeskavicama, nije to više, negde napreduje sve, tako i mi hvatamo korak i želimo da posetiocima pružimo više, a to je upravo informacija više. A o tome se onako tiho i sa dosta neznanja priča. Da, još uvek je velika nepoznanica. Mislim da nekako kod nas to sve, još uvek mi na to gledamo kao neku futurističku stvar, kao kakvi su to elektromobili i šta se to zapravo radi. Da, ja vozim elektromobil, evo, već drugu godinu. I ja i dalje imam prijatelje koji onako sa zebnjom me gledaju kada ja po kišovitom danu vozim i dok je grmljavina, niko ne ulazi sa mnom u auto. Ja ne mogu da ih ubedim da tu ima osiguranja, da je on obezbeđen, da meni ne može ništa da se desi. Oni kao, ok, vozi ti, ali neka stane kiša pa ćemo mi sa tobom u auto. Tako da eto, i ja koja vozim dve godine, ja sam spremila nekoliko pitanja za petak, da pitam šta, kako, gde. Jer i mi koji jesmo vozači elektromobila, svakog dana imamo neke nove zahteve, imamo neka nova stremljenja i tu se dosta toga menja. Već se posle priča o elektromobilima priča o vodoniku, tako da to tek ide napred. Da ne zaboravim, samo naravno prvih petoro koji budu najbrži i jave se na 510.3 šestice, 510.3 sedmice, dobit će po dve ulaznice za ovogodišnji sajam automobila.
Ostavit ćete podatke da ne prekidamo razgovor, ostavit ćete podatke kolegama u režiji pa ću pročitati dobitnike. Automobilska industrija je jedna od onih industrija koje su učinice najviše bile pogođene koronom i nekako u tom, i to jeste bio negde prelomni trenutak za širu sliku, za širu populaciju, ali i za industrije. Mnogi industrije su se preorijentisale, neke kreću da se preorijentišu, neke su doživjele procvat, neke su malo stagnirale. Mnogi su se fabrike i zatvorile. Ono što je trend trenutno jeste da te evropske fabrike se udružuju, loše posluju, ali zato kineske cvetaju. Upravo na našem sajmu biće nekoliko novih kineskih brendova koji i kvalitetom i cenom i tekako pariraju. I to je nešto što se dešava u čitavom svetu. Negde elektromobili uzimaju primati najveći broj automobila na sajmu, biće plug-ini i električni. I upravo u tom segmentu Kinezi grabe napred. Prethodnih godina jesu korigovane cene automobila i jednostavno svi distributeri priznaju da su cene nešto više. Ali, počevši od sajma, od prvog dana, do kraja godine svi distributeri odobravaće popuste. Tako da je to prilika da negde zakažete svoju probnu vožnju, da se raspitate kako, šta i da negde do kraja godine pazarite mnogo jeftinije svoj automobil. Ono što je takođe bitno jeste da će na samom sajmu biti organizovane neke probne vožnje i prethodnih godina znamo priču u godine korone, mogu tako da kažem, bio je problem da kada naručite automobil, on vam i stigne. Rokovi isporuke su bile 6 meseci, godinu dana, to više nije slučaj. Svako distributera koji jeste učesnik sajma opskrbio je svoj lager i svi su sa punim lagerima učesnici sajma. Tako da neki automobili i neki modeli su odmah dostupni, a neki će biti za mnogo kraći rok nego što je to bio slučaj prethodnih godina. Prošle godine nam se desilo da je sa Volkswagena jedan kombi kupljen prvog dana i onda su distributeri rekli čoveku koji je pazario kombi, ej, pa sajam nam je do nedelje, jer možete da ostavite kombi, neka bude do nedelje. Sam ja platio? Platio sam, dajte ključe. Čovjek je odvezao svoj kombi prvog dana. Pričamo o tome. Nažalost, dobar deo populacije nema novaca za novi automobil, ali mi koji jesmo u organizaciji sajma vrlo rado kažemo da se najskuplji proda prvog dana. To je bio slučaj i prošle godine. Prodao se jedan modern Mercedes za čak 130.000 evra, a drugog dana se prodala prikolica za brod. Tako da pričamo o tome kako nemamo para, a onda pazarimo prikolicu za brod, mislim, malo. Dobro, ne pazare svi prikolicu za brod, ali to je uvijek i bilo, dakle, najskuplja roba prva ode. Šta će biti, osim elektromobila ove godine, to nešto najskuplje, te neke zvezde sajma? Biće motor. Ono što je meni lepa priča jeste da će autokuća Carbox, pored izlaganja svojih modela Opel i Peugeot, ima saradnju sa Vespom. I Vespa zajedno sa Disneyjem, koji obeležava svoj neki jubilej, nekoliko Vespi će biti obojeno tim Disney motivima i to je nešto što je interesantno. U onom gornjem delu hale su mali izlagači. Tu imamo i nagradne igre, tehničke preglede koji će da organizuju nagradnu igru gde vi na ulaznici ostavite ime, prezime i broj telefona i svakog dana će biti izvlačene neke nagrade. Sajam automobila ove godine, kao i prethodne, ima humanitarni karakter. Aster Marketing agencija i Mozart fondacija organizovali su se tako da zabavimo publiku. Biće tu onih ogledala za slikanje, biće ona kamera koja snima 360, a znamo mi mladi da to volimo da se slikamo. Nadam se da se ovo čulo glasno. Tako da svako ko dođe tu da se zabavi uz neki skroman prilog od 20 dinara, 50, koliko god ko ima, svako će da prođe tu i da spusti. Prošle godine smo u toj kutiji pronalazili novčanicu od 2000 dinara. Kako ko oseti, eto tako, neka budu ti dobrovoljni prilozi i onda će to biti priloženo Mozart fondaciji koja, eto,
organizovaće za nekog našeg sugrađana ili nekoliko njih pomoć. Dobitnici, evo dobila sam spisak, dakle od kolega, dobitnici ulaznica za ovogodišnji sajam automobila: Igor Panić, Stefan Petrović, Dragan Milojević, Daniel Đorđević i Jovan Milosavljević. Baš čudno. Da, baš čudno, sve se, nijedna dama, da. Dame dolazi i kupuju, muškarci gledaju. Eto, čuli ste direktorku. Dakle, možete podići svoje ulaznice u televiziji Belemi već odmah nakon jutarnjeg programa. Znači, dame kupuju, jel? Dame kupuju i ja rado govorim o jednoj situaciji od pre dve godine na štandu Ravex Group, gde su došle dve gospođe srednjih godina koje su imale jedinu dilemu: da li da kupe beli ili plavi. I sad i gleda čovek sa štanda i sad ne zna da li se one tu zabavljaju u tom biranju ili bi stvarno da pazare. Gospođa je izvadila svoju čekovnu karticu, šta god je bilo od dokumenata, on je onako nepoverljivo prišao. Oni su za 15 minuta završili čitavu proceduru, ja sam i dalje sedela na toj stolici pratići da li će stvarno te gospođe da kupe. Jedina dilema je bila: a koji ti se sviđa, ovaj plavi? Ne, beli, lepši je beli, onako kaže, ide uz nas. Kao da su kupovali neki skuplji sako. Tako da kupuje se dosta. Sajam jeste mesto i za susret privrednika. Ovo jeste turističko-privredna manifestacija. Tu i distributeri organizuju razgovore sa svojim partnerima, pa u dane sajma oni imaju tu i sastanke i negde ponude svojim već klijentima neke bolje uslove da zanove flotu. Tako da je to jedno i druženje i razgledanje, uživanje za mnoge koji pronađu sreću gledajući hostese koje su nam prelepe i ove godine. Mi ćemo i ove godine birati najlepšu turističku organizaciju Niš. Ima taj težak zadatak da zadnjeg dana izabere najlepšu hostesu. A prošle godine smo izmislili, dosetili se ili nam je palo na pamet, ne znam kako je najispravnije da kažem, da od prošle godine imamo i mistera sajma. Sad nisu više samo hostese lepe, nego smo pronašli među njih trojica, ja mislim da su bili najlepši. Što se distributera tiče, ko je zastupljen? Imamo desetak distributera i ja se uvek uzdržavam da pominjem i brendove, jer zaboravim nekog pa se oni naljute i tako da mi se ne naljute prijatelji. Ali distributeri su u tom donjem delu hale, ona je samo 2000 metara i svakako Nišu jeste potreban veći prostor da sve to izložimo, ali oni se lepo upakuju, tu bude nekih 80 automobila. I ono što je meni drago jeste da svake godine među tim automobilima imamo neki novi brend. Ima tu restilizovanih automobila, ima tu 10 srpskih premijera, ono što nije viđeno tamo u glavnom gradu, biće viđeno u Nišu. I ovo jeste prilika da prošetate, vidite, razmislite, a distributeri su osim ta tri dana sajma obezbedili popust do kraja godine, ali je dobro da se pojavite tu. Svi su vam tu, svih 10 autokuća su na tom parketu i vi od jednog do drugog pokupite ponude i onda razmislite kako i šta. Cene idu od nekih možda 12-13 hiljada za najjednostavnije automobile koji nemaju ništa od opreme, samo volan, menjač i kočnicu, šalim se naravno, do onih najluksuznijih, najopremljenijih sa digitalnim, svim onim kada sednete u te kabine, to prosto sve svetli. Samo idete, samo vozite. Samo se otvara vrata, samo se zatvara i tako da, mislim, to je čudo jedno šta sve tu bude na sajmu i šta se tu sve vidi i čega sve ostanemo željni, ali opet kažem, ovo zbrojne pogodnosti, bit će tu i jedna bitna, važna i čini mi se najveća u Srbiji osiguravajuća kuća koja će vam odmah tu ponuditi uslove kako i šta, tako da eto, ovo je prilika da se svi družimo malo na sajmu, zabavimo, slikamo i to sve onako u dobrotvorne svrhe. Neko da kupi, neko da uživa, neko da se slika, kome, šta sad u celoj priči, ko je u mogućnosti u vezi bilo koje stvari. Dakle, od 10 do 20, je li tako, je radno vreme sajma? Da, ulaznice su 300 dinara.
deca do 10 godina ne plaćaju ulaznicu i grupne posete, što znači da više od njih 10, svako od njih će platiti po 200 dinara kartu. Potrebno je da grupa broji 10 i više, da karta bude 200 dinara. Znači, od petka do nedelje, Hala Čair, 14. po redu sajam automobila. Evo, čuli ste šta se sve nudi, u čemu možete uživati, šta možete gledati, šta možete naučiti. Neki će možda i kupiti, ali u svakom slučaju, kako se ono uvijek se kaže, za svakog po nešto. Tako da biće to... Za nekog sve. Za nekog. Direktorski. Da. Za svakog po nešto, za nekog sve. Vidimo se u Hali Čair od petka već pa do... Hvala Maja puno na vremenu. Hvala televiziji Bela Mi, hvala i tebi lično što podržavate. Ovo jeste gradska priča na prijemu pred 3 dana u gradskoj kući. Gradonačelnica Dragana Sotirovski rekla da je ovo niški brend, zato grad i jeste organizacioni pokrovitelj čitave priče, tako da idemo sa brendovima, idemo sa nečim što drugi manji gradovi nemaju, a vama hvala na podršci. Pa sledeće godine jubilej da se proslavi 15 godina, 15. sajam po redu, ili tako? Biće. Glamurozno. Biće glamurozno. Uopšte ne sam. Idemo na reklame, 9:25, nakon toga sledi priča o retrospektivnoj izložbi slikara Sime Čemerkića u galeriji Sinagoga.